Danas je u opštini Svrljig održana redovna sednica opštinskog štaba za vanredne situacije. Sednicom je predsedavao predsednik štaba i predsednik opštine Svrljig Milija Miletić, a na dnevnom redu našlo se nekoliko tačaka. Na početku sednice direktor Direkcije za izgradnju Branislav Mihajlović jednoglasno je izabran za člana štaba za vanredne situacije. Nakon toga date su smernice za sačinjavanje izveštaja o stanju u organizaciji sprovođenja preventivnih i operativnih mera zaštite od poplava na teritoriji naše opštine i dat je izveštaj o stanju u organizaciji i stanju priprema preventivnih i operativnih mera za zimsko održavanje puteva 2013-2014. godine. Igor Davidović, direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig, istakao je da su u ovom preduzeću spremni za predstojeću zimsku sezonu. Na sednici je bilo reči i o nestašici vode, kao i o restrikcijama koje su počele danas za prvu potrošačku grupu, a o ovoj temi biće reči i sutra na sednici opštinskog veća.